Nedavno se u prodaji pojavio album pančevačkog sastava Jevi Sabataj. Njegovi članovi govore o sve prisutnoj bolesti koja nastaje pod različitim uticajima. Ovo je novi disk. Novi disk. Molim te, počitaj ovo. Dakle, Jevi Sabataj se zove grupa, album se zove Anđelin Osmeh. Znači, ITMM je izdao, album se drži 16 pesama. Sve su ono, u turbo folk, ovaj ne, u rock fazonu, znači okej su i tako je. Imamo i super roz ovaj, za sve ovaj, devojčice. Trebali su neke ribe da budu u spotu, ali kao one nisu baš toko tele te preverzne radnje da rade. A nekaj je snizili lutku, znaš i ono malo. Skidanje, razbijanje gitara i tako to. Ljudi kad vide spot, ono, znaš, ono, startu ime na ulicu, kao, ili spotine, ili kao, je, kao, dobro, guzu, tako te bude. Pripremi su još dva spota, znači, za pesmu Ja sam rođen bolestan. I još za još jednu pesmu, to će reći. Frka mi je, znaš, ono, kao, ko zna, mislim, ono, stalno, ne, šmekaju neki sad. Tu su i ovi gejevi, tu su i ribe, znaš. Mislim, ono, kao, ne znam što da radim. Pa ima dosta mutano to, ove šetaju, znaš, on dve glave, tri noge i... Mačke sa pet nogu. Ja sam kopao rupu u spotu. Ja se ne stidim da kažem, ja sam bolestan i k***o sam, šta da rekao? Ima svega šta će da upanče. Mislim da smo mi vrlo normalan band koji samo se ne plaši toga šta će ljudi reći, znaš. Južna zona Pančevo i ne znam... I pevač sam i rođen bolestan. To su teme koje čovjek izbjegava. Album je u suštini spakovan u vrlo jednu bolest. Jedan bolestan paket je ovaj sve to. To je dosta od biografskih događaja koji se onako reflektuju i na ljude koji čuju te pesme. Jeste, ja sam kopao. Ne bi ja to radio. Možda bi, ono, ne znam. Rote, razbijanje, rasturanje, divljanje, znači ono, totalna anarhija, znači nema. Ja mislim da smo mi vrlo normalan band i da naša muzika jeste upečatljiva baš zbog toga što smo totalni naturalisti. U smislu da nemamo nekih ograda, a pogotovo žanrovski tako nešto. Uživo, pa bit će sad za možda mjesec dana u Studiju 21 u Pančevu. Da, ovaj, preporučujem ljudima dolaze na naše koncerte, ali nisu kao ovi... Razlikujemo se dosta od njih. Znači, nema ono, znaš, kao dođe vokal i nešto sve tu on. Peva, nema pojma, zezo se. Kaže se Jevi Sabataj, dvosmisleno je i za sad naziv benda znaju samo članovi benda. Šta to stvarno znači?